Sada ćemo prvi put zajedno da uradimo moju reakciju na ovu novu Stumble Guys mapu. U pitanju je Bot Bash, tako da ljudi, obavezno razvalite like, obavezno razvalite subscribe, hajde novo video da probamo bar 1000 lajkova. I sada, hajde da vidimo kako izgleda ova mapa. Znači, ovo je oficijalna gameplay, kao što vidite, znači ovdje se sad vi nalazite sa svim ostalim drugim ljudima i neke bubamare vas jure po mapi. Znači, imamo plave i imamo ove bubamare koje su naranđaste boje, čak imamo i crvenu bubamaru. I kao što vidite, ovdje iz centra se neki top izbacuje neku ovu vodu i ova voda, ja mislim da vas ne ubija, nego vas samo izgurava sa mape, kao što vidite, zato što ovdje je fora da vas ove bubamare i ova voda napada da ispadnete sa mape, i ako ispadnete, bukvalno ispadate odma. Znači, završava se tu igra za vas i kao što vidite, evo, ovog lika je udarila bubamara i bubamaru čak može da udari igrom. Kao što vidite, i pao je dole, ljudi. Gledajte ovo, znači, bukvalno za malo da je ispao sad, ali uspio je da se sačuva. I okej, to je to, evo ga, ugasilo se, ali sada ću vam pustiti još jednom da vam pokažem ovaj jedan detalj. Znači, kao što vidite, postoje malo više bubamara. Znači, imate ove plave, imate ove naranđaste i jedna je vamo jedna crvena, znači sada se malo prestvorila. Okej, evo je ova crvena koja je baš ljuta. Znači, kao što vidite, sve ostale i nisu toliko ljute koliko je ljuta ovo ovdje crvena. Izgleda da je to ono glavna bubamara koju svi, kako se zove, moraju da prati i da poštuju. Tako da verovatno će ona da bude najopasnija tu od svih. I kao što vidite, neki gromovi isto udaraju i ovo na sredini me najviše zanima, zašto to služi tu. Znači, jeste da vas izgurava, ali da li vam skida nešto ili vam daje možda neku moć i kako će ovo da služi, stvarno ne znam. Ali eto, kao što vidite, kada vas udari bubamara, evo vidite, sad ga je skroz udarila i možete da ispanete sa mape i tu je onda kraj za vas. Tako da ljudi, ovo je nova mapa, a sad idemo u game i da damo još komentar za novi update. Okej, dugo me nije bilo, idemo odmah da zavrtimo dva spina za početak i da vidimo šta će da kaže ova dva spina, da li ću da budem dovoljno srećen da dobijem special skin zbog novog update-a i neću, ali za malo da sam uključio legendary super guy, on mi treba, njega jedino nemam. Tako da vidimo šta će sad biti i bit će ovaj rakun. Ok, nevez, dobili smo rakun, ovo sve već imamo, ali eto, bukvalno nismo imali nikakve sreće spinovima. Idemo sada ljudi u prvi game i sada što se tiče ovog novog update-a, to je 0.41 i to će biti veoma uskoro i kada bude došla ova bot bash mapa, vjerovatno ćemo da radimo i live stream ovdje na YouTube kanalu, tako da ćete vi moći da se pridružite sve s nama. Tako da ćemo zajedno da vidimo kako izgleda ta nova mapa, a sada idemo da probamo da pobedimo ovaj game. Ok, neki ljudi kažu da se ubacila mapa kada se ovako, znači sve sad listaju mape, da može da se vidi ta bot bash mapa, ali ja nisam uspio da je vidim. Znači, prva mapa koju igramo jeste Jungle Roll. Jako su ljudi poslali dobro u Stumble Guysu, ja jedini ovdje imam ovaj special skin. Jako su ljudi poslali dobro u Stumble Guysu, ja jako dugo nisam igrao, mogli ste i sami da vidite, ali ću sada krenuti malo češće da uploadujem i ovaj skin ispred je jako dobro. U pitanju je Bandit skin, mislim da se tako zove. I jako dugo nisam igrao i nisam izbacivao dosta dugo klipa, ali sada ćemo se potruditi da izbacimo to malo više, ja ne mogu da vjerujem da sam pao. I ja vam o ovome pričam, znači postao sam jako loš u igrici. Znači, bukvalno nisam jako dugo igrao i ljudi su postali projevi i već ima 16 ljudi ispred mene i to je veoma sada zeznuto. Znači, 16 ljudi ima ispred mene, a samo 16 nas može da prođe i ovdje ako ne budem uspio da skočim, možda se ne budem kvalifikovao, ali ok, uspio sam. I možda čak i budem uspio da se kvalifikujem. Čisto sumljam. Ok, ajde da provam da preskočim ovo, ne znam gdje idem, idem na desnu stranu. Ok, dobro, isto ću da se kvalifikujem. Ok, dobro, čak sam mislio da neću, mogu čak i da udarim nekoga, mogu da udarim nekoga, ok, ne mogu da udarim nikoga. Ali smo ljudi uspjeli da se kvalifikujemo i spremni smo za drugu rundu. Ok, runda je gotova, ja ti sad da vidimo da li će nam se pokazati mapa kada se bude listalo. Je li ostao ovaj lik sa special skinom? Ok, ovaj lik je ostao sa special skinom. Ja ovdje imam isto special skin. I ajde da opretimo dobro pažu da li se negdje vidi bot bash. Je li ono bot bash bio ili je bio laser tag? Je li ono bot bash bio ili je ljudi bio laser tag? Nek mi neko napiše dole u komentarima da li ste vidjeli koja je to mapa bila. Ali ok, čini mi se da nije. Čini mi se da nije, ali sami su učinilo. Ok, idemo da imamo koja je mapa za polufinala. Ok, u pitanju je Humble Stumble. Znači, ova mapa najviše smaracih, ubedljivo najviše smaracih, je stvarno najviše, ne mogu, znači ovdje trebam da budem perfektan, znači moram da budem među prvima kako bi se kvalifikao, ok, znači moramo ovako, onda moram da uradim sad double jump, i ne, evo vidite, znači, evo, objašnjam kako trebam i nisam uspio da se kvalifikujem, i sada će da prođe ispred mene i ne znam kako nisam uspio i zašto, na koji način ja ovo nisam uspio, znači to meni nije jasno, znači svi su se na jedno mjesto našli odjednom i ja sam samo ispio i to je to. I ovo je loše, ali kako, nisam, ok, prebacilo me na drugu stranu i nema šanse da se kvalifikujem, bukvalno nema šanse, ima već
8 mesta tamo. Ok, zapravo ima još jedno mesto i to je to, nisam se kvalifikuo. Znači nisam uspio da se kvalifikujem i sada moram da vrtim spin zato što nisam uspio da se kvalifikujem. Znači ovaj skin mi je jako loš, ovaj skin mi daje jako lošu sreću. Tako da ajde zavrtimo prvo ove free spinove zato što nisam vidio apsolutno da ih imam. Tako da idemo da zavrtimo to free i onda krećemo da vrtimo ovaj jedan što košta. I šta dobijamo iz free skina? Da li će to biti... Ok, dobili smo tokene. Mislim da će dobiti legendary skin. To mi se nikada nije desilo. I vidio sam da su u komentarima nekome desilo da je dobio legendary skin iz ovog free spina. Što je stvarno neverovatno, baš je ono cool. I evo ih opet gemovi, jel da? Da, naravno, da sam dobio gemove. Ok, to je to. I idemo ljudi na posljednji ovaj sad free spin za danas. I vidimo šta ćemo da dobijemo. Usreći me, ajde usreći me bar, ako nisam uspio malo prvo pobedim, daj me sad usreći. I šta će da biti, bit će rare, ali da, ne, bit će uncommon. Bit će uncommon skin, ovog nemam brat čak. Ne, ovog nemam, ovo mi je okej skin. Okej, to je to i idemo sad da uradimo ovaj posljednji epic spin. I gledajte sad kad dobijemo special one skin, ima da se rokne, ono, znači stvarno ne mogu da verujem. A će biti special, ajde daj special. Ne, bit će legend, bit će legendary. Ne, bit će epic, bit će epic, ja ne mogu da verujem. Ok, dobro, to je to. Ok, aj sad da promijenimo skin, zato što ovaj skin mi stvarno daje veliku nesreću. Znači treba mi neki skin koji će mi dati sreću, a to je, znate koji je ljudi skin? 100% daje sreću. Banana, bukvalno, banana skin daje najviše sreće. Ok, čekaj, samo trebam da izaberem animacije, da mi, footsteps, znači da izlaze banane i to je to i sada idemo u sljedeći game. I evo ga ljudi, krećemo sljedeći game, ajde da vidimo kako ću se snaći, ovdje moram da budem, evo vidite, ja imam neki bug i sad ja neću se kvalifikovati, znači zbog buga se ja neću kvalifikovati. Znači ne znam šta se stvarno ovo dešava sa Stumble Guysom mojim, ja sam sad ovdje posljednji. Ja sam ovdje sad posljednji i znate kada, morate da se popnete gore ljudi. Aj malo razmišljajte, vi ako hoćete da se ovo spusti morate gore da se popnete. Ok, popnite se gore, bravo, odlično i sad će opet da padne, zato što naravno su ljudi glupavi. I gledajte sad, i sad ja nema šanse da prođem ovdje. Ja nema šanse da prođem ovdje, iako sam se, oni će svi tamo proći, a nas će ovdje ostati. Svi će odosti, zato što eto, ne znam da treba se stoji skroz ovdje gore, a ne dole, zato što tako fizika ne funkcioniše malo. Eto, ja sam sad iznerviran, znači bukvalno ljudi ne znaju kako se igra ova igrica, znači ovo su sve deca i aj beži tamo. Ajde, dobro dođi. Ovo su sve ono deca ultra nubovi ljudi i... A ja stavim s njima. Ok, ogurno sam ovog. Ne, nema šanse, mi sad nećemo ovo preći nikada. Aj, nek samo neko skoči. Ok, hvalim te Bože. Hvalim te Bože. I aj sad, da ću ja uspjeti da klačam ovo? Naravno da neću, kažem da su ultra nubovi, a ja neću moći da prođem. Ok, ajde, ima još 10 mjesta tipa. A ima toliko ljudi još ispred mene. Ok, ovdje će, nadam se svi da popadaju, jer je ovo jako, jako teško. Ok, ovdje samo ako uspem prolazim. Ok, mislim da ću se kvalifikovati čak ako stignem na vreme. Ne, na pogrešnu stranu sam otišao, zapravo nisam. Ok, stiću da se kvalifikujem, top. Ok, ajde brzo, bežite na ovu stranu, to je to, ovdje. Ne, nisam uspio da skočim, ajde. Nemojte samo nemojte sugasi vreme. Ajde sad, to je to, stigao sam, nice, to je to, bam, prošli smo, qualified bre, idemo ljudi. Znači, izgleda da smo uspjeli da se kvalifikujemo, da li je moguće da je ovoliko dugo potrebala jedna obična partija za kvalifikaciju prefinala? Da li je moguće da ovoliko, evo ga MTM Lazar, ovo je neki naš, jedno mene, Lugis 1337 skroz gore desno. Znači, da li je moguće da ovoliko dugo potrebalo, znači stvarno ne mogu da verujem, bukvalno, wow, ono, ne razumem, ali okej, znači, nepotrebno toliko. Okej, idemo da imamo koja će biti mapa polufinalu, i ovdje ne vidim nigde bot bash, ali, hoće li sad negdje se pojavi? Okej, neće, okej, idemo za polufinale, u polufinale je laser tag, da li će me neko tagovati ili ne, okej, ja ću nekog udariti, vjerovatno da padne, zato što mi briga, zato što mogu, što da ne, okej, evo baš ovako, i sad ćemo, bum, da ga udarimo ovako, jer će sad ispane, malo mu je palo da ispane zapravo, okej, ajde udarimo nekoga, okej, udarili smo ovog, hoće ispasti, okej, neće, moram malo više da čekam kako bi udario nekoga, kao sam primjer sad, dobre, ne znam, malo sam sebe da sam gurdao ljudi, ajde sad ovog, ne, kako sam ga prebacio preko ovoga, nije mi jasno. To je to, udri ga, sam ga gurno, nisam. Kako ga nisam gurno ljudi, ja ne mogu da verujem, čekajte, ajde vamo. Kako sam, ne, ja sam stao na ovo, ne mogu da verujem da sam stao na ovo ljudi. Ne ves, ljudi, ja sam želim vam vidjeti u kliku, ja sam vas nosite like, vas nosite subscribe, ja sam bio Luxi, a mi se vidimo i veliki pozdrav, ćao.